eto sad dok pričate o tome, pričate onako pomalo kroz osmeh i postoji takođe jedna politička ličnost koja ljudima pa uglavnom vrati osmeh na lice, onda i ne znaju možda zašto. U pitanju je pokojni Momir Bulatović. I onda je tu stalno ta priča da je on poslednjih godinu, dve života nakon što mi je sin preminuo, stalno išao na tom svom biciklu i zapamćen je onako kao čovek iz naroda. Da li je čak i on na neki način kumovao odlasku Slobodana Miloševića tim što je nakon raskola ipak bio drugoplasirani? Pa Moma nije kumovao odlasku Miloševića, on je realno sagledavao stvari, bio je dobar analitičar. Nažalost, nije uspeo da tu odbranu koju je pripremio u Hagu izgovori i bio je čovjek koga je odlikovala jedna skromnost, jedno poštenje i ja ga tako pamtim. I kasnije on u stvari kroz svoje političko delovanje u Crnoj Gori sačuvao je te osobine da ne ulazi u nikakve dilove gde je u pitanju kriminal i gde se sve, pa, uključujući u prvom redu politika, obavlja pod tim krovom mafije. Tako da je o njemu onoliko koliko sam ga znao i koliko sam ga upoznao ostavio utisak jednog zaista vanrednog čoveka. A gde ste se upoznali, ako nije tajna? Pa mi smo se upoznali u Beogradu ovde. On je šetao, slobodno, nije imao nikakvog obezbeđenja, jako je bio na tim funkcijama. I onda smo razgovarali o mnogim stvarima. Ja sam se interesovao za budućnost Srbije i Crne Gore, a on je nije dovodio u sumnju. Već sada su bile neke naznake oko agenture u Crnoj Gori koja se provijala i koja je provejavala u velikom stepenu da će Crna Gora da ode, ne željom, nego nametnutom voljom drugih. Ja sam to rekao, ne tamo da će sad neki čovek častan, pošten, odgovoran tražiti to, nego to je sada ide politika ucene, pritiska, ili ćeš raditi ovako ili te nema. Znači, došlo je do te faze u kojoj mafija razgovara sa političarima. Naravno, to je ta strana mafija, kako ja zovem, koja formira i tu unutrašnju neku struju u zemlji. On nije tu davao nekog velikog značaja ili je držao to kao političar i državnik za sebe, da se ne ispolji u tom smislu, što ja mislim da jeste, jer kao državnik ne bi mogao da dozvoli sebi da bude toliko neobavešten. Ali je računao da će se to smiriti, da će se strasti sleći, da neće biti tog prepucavanja u meri koja će dovesti do opstanka zajedničke države Srbije.